Ja bih odmah da glasam za highlight, ovaj treći, koliko sećam, Ana i Zvezdan u negativnom. Zašto? Mi svi imamo različite mišljenje, što mene tiče, ja bih njih oboje izbacila napolje. I ja bih. A kuma, samo što iz frižidera nije izletela. Jeste. Sinoć Zvezdan se rekao, ko ti je ta Milena, kao ona kaže, moja kačavenda. Pa kako je, ja ne znam, ona odmah kaže, ja bi tebi dala mali budžet. Nikad mu ne da da dovrši rečenicu. A čega se on plaši da do kraja sve kaže, ja ne znam. Oni su pa kako mislite, gospođo, da je... Ovo je isti. Jel vi stvarno verujete da je on rekao da je ne zna, pre toga je spominjao mesecima? Ovo, pa sinoć, ja sam gledala, oni su pa jeste gledali pre toga? Ana, oni su meni oboje isti. Evo tu je kuma, možete njoj direktno da postavite pitanje. Ma nema ja njoj šta postavlja pitanja, ona se tu gura da bi ušla u zadrugu. Ja verujem da joj je to cilj. Ali ona ne krije, ona želi da uđe u zatvor, zadrugu. Ona želi normalno, pa svi pa da ovako se zarade fino parice, lepe. Da vam ja kažem, gospođo draga, lako mi je za vas koji sedite kući i prebirate tako. Znate, ja nemam ništa protiv, naravno da imate pravo na svoje mišljenje. Ne znam baš da li vam delujem kao neko ko ide okolo po televizijama i priča neke gluposti, pošto ja znam da ove frekvencije su jako praćene, da mislite da idem da mlatim praznu slamu da bi ja stavila 1000 eura u džep. Kako? Na poligraf, ko će gospođe vidjeti? Možete uvek, evo ja sam za to, samo nek se izvoli. Da vam kažem, vi ste žena. Ja ne znam iz kog miljeja, koji je vaš način života. Meni je fascinantno da ja do sad nisam imala nikakve kritike muškaraca, nego uvijek nekakvih žena koje me zovu ovakvim i onakvim imenima. Moja Milena, slušaj me, ja sam u početku zaista i plakala za Anom, veruj mi, i podržavala, ali ovo što je previše, previše. Evo ti, recimo, Milena, vi ste nazvali Zoricu Babakuranom, koja se sa pola kuće posvađala radi Ani Branić i Anu. Gospođa, da vam kažem, nije to jednokratno, molim vas lepo. Zorice Marković, od onog momenta kada je unutra Ana ušla, gde je Ana ušla kao gospođetina, onako kako je trebala da se suoči sa svojim bivšim partnerom i da se razračuna, obračuna, da vam kažem, tada je Zorica bila uz nju, ali isto tako, ako ste pratili, znate da je bila na obe strane, prenosila Zvezdanu, pa se vraćala kod Ane. Onda je jedno vreme se pronašla u toj nekoj priči, zato što je Zorica prošla, kako kaže, neki težak životni period, pa se sada na kraju ponovo približila Ani, mislim, sve vreme je ona tu, ali morate priznati, ako redovno pratite, a ja pratim zato što moram da pratim, ona ponovo ide i kalkuliše između Zvezdane i Ane. Ja mogu vas da razumem, iako ste... Ja pratim redovno red televiziju, pogledam na Pinterest što ima, jer već mi vidu da živce svi, red televiziju volim, sviđaju mi se voditelji, jako su objektivni, jako su direktni, a to što se vi meni ne sviđate, to je druga stvar. Ma, apsolutno. Apsolutno da vam kažem nešto, ne morate vi mene da volite. Ja ovdje imam neku svoju misiju. Naduvavanje. Da vam kažem, znam. Kažu svi, evo je kuma, samo nije učestvovala u slagalici. Istina je. Ja nisam ovde samo zato što nemam šta da radim i niti mene narod ovde poziva. Mene zovu televizije da dođem iz nekakvog razloga. Ja ipak njihov život jako dobro poznajem. Tačno je kako kažete. Ma ne verujem ja. Ko će trpeti 13 godina, nemojte. Isti su oni. Oni su dvoje isti. Ja sam u početku za njom plakala, čoveče. Bilo mi žao. Toliko sam... Ali sad... Svačam da su njih dvoje... Gospođo, ja moram da vas pitam, a kako mišljenje imate o Anđeli? Nikako. Nikako nemamo Anđeli. Znaš šta, ona je dobro, kad svi oni kažu mlada je, zaljubila se, pa nije ona baš toliko mlada da ne razmišlja mozgom, da on ima 46 godina, a ona koliko ima 22, 3, 4, ne znam, i ja... i da ne saosjeća ni sa svojim roditeljima, jednostavno se meša u brak, da li je to vanbračno, da li je to nije vanbračno, nije bitno, ali je brak i da je veza.
Mene zanima još nešto da mi odgovorite. Sinoć je stiglo pitanje Anđeli kako bi reagovala da joj roditelji kažu jedno ili da joj kažu drugo. Ona je potpuno sigurna da joj roditelji ne bi rekli ništa loše i da je sigurno roditelji ne bi rekli da se skloni od Zvezdana. Jel mislite da je tako? Ne verujem, ne bi. Sigurno to ona radi publike i radi sami sebe, samu sebe ubeđuje. Uh-huh. Samo sebe ubeđuje. Ja vidim, ja ne znam šta je ona videla na tom Zvezdanu, ja vidim da i ona ima strahotu. I Anđela od Zvezdana. Da, nije mi jasno. Ali ovo za Anu, ona što je sad Milena je malo pre rekla kad je ušla, nastupila je i ono sve, ali kasnije, nije mi jasno, mislim da se ona i Zvezdan potpuno isti. Dobro, jel mogu ja samo jednu stvar da... Ona ima dvoje djece, i što ona vidi se pati za tom decom i verovatno ih je sama odgajala. Jel mogu ja vama da kažem jednu stvar koju ste propratili u medijima? Ja se nadam da moji prijatelji meni neće zameriti na ovome jer nemam dozvolu da o ovome pričam što ću sada reći. Ali smatram da taj slučaj je već odavno u javnosti i mislim da mi neće direktno i lično zameriti. No, elem, znate našu glumicu, čuli ste Milena Radulović? Da. E, njena majka je moja prijateljica dugogodišnja. Njena tetka je moja najbolja prijateljica pored Ane. To je jedna, da kažem, ozbiljna beogradska porodica. Znate, finansijski potkovani, deca fino odgajana, fakultetski obrazovane devojke, Milena Radulović je glumica. Ja sam lično izlazila na ulicu kad god se pokretala bilo kakva tema vezano za temu silovanja koje su te devojke preživele. Sad ja, evo, imam da kažem i nadam se da mi Aleksandra, njena majka, neće zameriti. Zašto je ta devojka ćutala 8 godina? Da li zaista mislite da žene koje su silovane u Srbiji ili zlostavljane, a upravo zbog ovih mišljenja uvreženih kako u ovom trenutku imate vi, ne izađu istog momenta istupe i kažu ja sam silovana, nego čekaju 8 godina i vuku se po psihijatrima. Zašto Ana nije prijavila Zvezdana Slavnića? Pa nije lako, ljudi moji, nema podršku javnosti, nema podršku porodice. Ja sam imala skoro u jednoj emisiji obračun sa čovekom, dok su išle reklame, on se meni obratio i rekao, kumo, divno je to što vi radite, ali znate kako? Pa mora da je ona nešto zgrešila. Pa evo, pitam vas, gospođo, jer svaki put kad je moj muž napravio neki kuršlus, sam trebala da uzmem tiganje da mu olupam u glavu. Ili to znači da samo žena treba biti kriva i da je muž apsolutno puno pravo ima da je zlostavlja psihički? Pa nekad je lakše da vam udarim šamar i završili smo priču. Odnosno fizički, pardon. A psihički to je tortura 24-časovna. Ne možete očekivati od žrtve da bude svesna da je žrtva i da kaže dobar dan, evo ja sam zlostavljana. Pa onda naleti milion žena koje će da je napadnu.